Moj današnji gost u Pojačalu je Ivan Stanković, koga možda znate kao osnivača Komunisa, kao jednog od ljudi koji su pokrenuli legendarni Sači Balkans, a od pre nekoliko godina i kao čoveka koji ima svoju TV emisiju koju mi podcasteri često poredimo sa podcastima, jer je zapravo format vrlo sličan, a posebno je interesantno što je ta priča koja se u emisiji Šta sam tebi i ko sam sebi priča, zapravo vrlo intimna lična priča koju ljudi pričaju, a tako nešto mogu da rade samo ako u osobu koja ih vodi kroz taj proces imaju jako mnogo poverenja. Razgovor sa Ivanom je iz dva dela i u prvom delu se bavimo njegovim odrastanjem, formiranjem kao profesionalca, nalaženjem sebe u celom svetu advertisinga i marketinga i negde dolazimo do početka priče Sače Balkans, odnosno prvih nekoliko godina za koje će se ispostaviti da su bile prilično turbulentne zbog svega onoga što se dešavalo na našim prostorima. To je to za prvi deo, iako ćemo se malo baviti Ivanovom emisijom, a u drugom delu vas očekuju neke nove i ostale stvari. To bi bilo to. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Ivane, dobrodošli. Dugo sam želao da napravim ovaj razgovor i jako mi je velika čast što ste danas ovde, jer ja retko imam priliku da ugostim ljude koje ja redovno slušam, odnosno čije sadržaje ja redovno slušam, tako da veliko hvala i dobrodošli. Je to uobičajena dobrodošlica za tako neke ljude koje... Pa do sad ih je bilo svega nekoliko. Standard je. Opcija A1. Format koji vi sada snimate, koji ide na televiziji K1, ali većina nas ga prati na YouTube-u onda kada imamo vremena, ne linearno, kada je u programu, je u suštini nešto što kada sam pričao sa dosta ljubitelja podcasta kao formata, što oni svrstavaju u podcast, iako nije, to je televizijska emisija, sa malo fleksibilnijim formatom, dakle ne traje ono 48 minuta ili 24 ili neka tako, nego može da prokliza koliko treba kada ima potrebe i sve ostalo. Odakle uopšte ideja da krenemo sa tim? Napravimo jedan mali uvod sa tim, a onda ćemo krenuti u našu standardnu hronološku priču. Pa, ja mnogo stvari što sam uradio u životu su posledice slučaja. Tako da i ovaj moj debiltanski početak nove karijere sa 65 godina bio praktično posledica slučaja. Nikad nisam sebe video kao nekog TV hosta koji će razgovarati sa gostima. Desilo se to kad je Željko Joksimović pravio televiziju, mi smo prijatelji i družimo se. Ja sam znao da pravi televiziju, ali nisam uopšte bio operativno ili detaljnije nešto uključen u sve to. I jednom me je, bio sam nekog kongresu u Beču, zove me Željko, ja kaže, ne mogu sada pričam, nisam tu i slušam ovo, kaže, ajde, otvori se, hoću da napravim veću zvezdu nego tvoja žena o tebe. Ja kažem, o čemu pričaš? Kaže, vidi, ajde, čujemo se posle. I sad pozove me posle, ja ga zovem u stvari kasnije i kaže, pravimo televiziju i ti bi trebao da radiš glavni talk show. Ja kažem, čekaj, ti to mene zezaš. Ne, kao odlično, to ti,
Kaže, otkud ti ja, bre, nikad nisam to radio. Kaže, pa baš zato, nešto smo gledali, kao ti, rekao, čekaj, niko drugi ne postoji, jel tako, svi su te odbili, pa hoćeš me, ne, kao sve to. I kao dogovor je bio, kad se vratim, da se vidimo. I pre toga smo se čuli još jednom, on kaže da je mene predložio Drago Jovanović, koji radi tamo na toj televiziji, i koji me je gledao u Rovinju. Naime, u Rovinju postoji ovaj Weekend Media Festival, gde sam ja jedan od, ja mislim, baš onako dosta sam aktivan vezano za to, učestvovao sam od prvoga festivala i u programu i vodio i imao prezentacije, predavanje, i ljudi su me gledali. Drago me video kad sam radio, recimo, razgovor sa Tijanićem, Sašom Tijanićem i Goranom Ilićem na sceni, i kao to je bilo dobro. Gledali me i valjda Željka Mitrovića, ne znam, neko, još sam s nekim radio razgovor, i kao hoće to. I sada, kad smo trebali da odemo, dogovorili da odemo na večeru kod Željka Jovane, moja žena i ja, moja žena je inače za neupućene, iako sam ja najpoznatiji kao muž Maje Žeželj, znači moja žena je Maja Žeželj, pa smo nešto pričali o tome, ja sam, krenuli smo na tu večeru, gde sam ja bio vrlo decidiran da to neću da radim, iz dva vrlo jednostavna razloga. Znači, to je dobra šansa za javno brukanje, s obzirom da mi je to ne treba u životu, znači to jednostavno ne dolazi u obzir. A druga stvar, voditeljstvo je ipak zanat, znači to treba znati nešto. Ja znam koliko moja žena je posvećena tome, i bilo bi neozbiljno da sam kao univerzalni ministar za sve, da ja postanem tako nešto. Znači, otišli smo tamo na taj na večeru sa čvrstim stavom, to je bila Imanja Grčić, i onda je to krenulo neko razgovor ovo ono, gde smo na kraju večera rekli, ok, ajde da uradimo pilot, pa da vidimo na šta to liči, pa da vidimo, znači ja ne mogu da preuzmem obavezu da ću raditi, ako sam zadovoljan, ako smo zadovoljni, ok, idemo, ako ne. I dobro, na kraju rastavimo se, ja kažem, dobro, a o čemu ću da pričam? Pa dobro, ti vidi sam šta ćeš. Kako bre, o čemu da pričam, pa mislim, s kim pričam? Pa nema veze, ti sve to sam kako tebi najviše odgovara. I tu su mi dali kao da mi pomogne Dušan Bulić, jedan od sjajnih ljudi koji sam upoznao radeći ove stvari. I kad smo se videli, tako počeli nešto da pričamo, vrlo dobro smo, ono što bi rekla pevaljke, energetski kliknuli. Počeli smo da razgovaramo. On je sjajan lik jer ima otvorenost, jednu dečju otvorenost i spremnost da radi. Tu, po tome smo dosta slični, jer ja vrlo često imam odgovor je da čujemo pitanje. I onda smo krenuli o čemu, šta, ovo, ono, on je dosta i potkovan, znači zna razne forme, tipove tih talk show-a. I onda je on došao sa idejom, kao vidi, ti si radio, čitavog života se baviš brendovima. Što ne bi radili show kao razgovor sa ljudima kao brendovima? Ja rekao, to je to, onda možemo. Onda sam tu uzeo neka iskustva o tome kako se radi pozicioniranje, istraživanje o poziciji brenda. Zamolio sam kolegu koji radi sa mnom, koji je strateški planer u Komunisu, koji se zove dr. Dušan Simić, koji je inače bio moj student, da se uključi u tim, i mi smo postavili neki upitnik kao osnov za to, i onda krenuli da vidimo kako to može da izgleda. Scenografija je davno bila, znači pre razgovora sa mnom je bila već gotova, tako da taj tehnički deo se nisam ništa pitao. Oni su insistirali da bude publike unutra, što je meni, nisam bio za to, međutim, ko sam ja da se pitam. I onda smo došli, dogovorili se da prvu pilot emisiju radimo sa Jovanom Joksimović,
pošto smo dobri, ona je htela stvarno tu da pomogne. Dobri smo prijatelji i htela je baš od istinski da mi tu pomogne. I kad sam došao na to snimanje, vidim, ona je skroz namunjena, našminkana, obučena, i oni kažu, snimamo, ja kažem, ba, ovo je pilot. Ma da, kako da ne. I onda smo krenuli, ta prva emisija je bila dobra, ja moram da priznam, dosta mi je tu Bulić pomagao sa tim savetima u uvo, i oni su kaže, odlično, kupljeno, idemo dalje. I onda sam se praktično tako našao u tom jednom kolu, još je tada bilo dosta problematično što smo imali 7 dana ili 10 dana prvi put je bilo da snimimo 12 emisija. Tako da sam ja praktično odma krenuo u vatru, iskoristio sam priliku da zovem za prve emisije ljude sa kojima sam lično dobar, kako bi imao pozitivniju neku, barem neku opušteniju atmosferu da vodim razgovor i da ih bolje znam. Znači, praktično prva sezona je rađena iz mog telefonskog imenika i, i tako je krenulo. Dobro, vratit ćemo se na emisiju onog trenutka kad ona hronološki dođe kroz razgovor, ali još jednom da kažem, hvala od srca za jedan format koji je potpuno osveženje, gde postoji jasna struktura, ali gde se ne držite strukture kao pijan plota, nego puštite ljudi da pričaju neke vrlo lične, intimne stvari. To, taj moment kada vidiš šta ljudi podele, znači da postoji neverovatno poverenje. Među prijateljima je normalno da postoji poverenje, ali vremenom tu dolaze i ljudi s kojima niste toliko bliski i onda je mnogo do domaćina da opusti tu osobu, da se ona tu osjeća komotno. Čak iskreno mislim da ovaj prelaz u ovoj posljednjoj sezoni u jedan malo intimniji setup, koji vrlo slično izgleda zapravo, ali nema više te publike, zapravo će mnogo da pomogne ljudima koji nisu zvezde, naviknute na medije u klasičnom smislu, da se mnogo lakše otvore, mnogo lepše pričaju, jer nemaju taj pritisak reakcije publike koja i kada je dobra, i dalje osjećaš neku nelagodu ako nije to nešto što ti je prirodno i na što si navikao. Hvala na zahvaljotini. Dugačko je bilo pitanje, tako da sam zaboravio šta sam hteo da kažem. Ali ja sam tu, ja sam u svom privatnom životu dosta dobar slušalac. I moji prijatelji mi se dosta otvaraju kad imaju neke probleme, razmišljanja, teškoće i nikada to ne zloupotrebim. I ja mislim da je tajna toga zašto su gosti toliko otvoreni, to što oni intuitivno osjećaju da ja nemam želju da njih, da sebe gradim preko njihovog gaženja, što je vrlo često se dešava kad imate tako razgovore, onda sam ja tough journalist, a onda ja razgovaram sa svima, ću majku, majčinu, oni znaju da sam dobronameran. I drugo, ima tu verovatno i to ko sam, šta sam, šta sam, da imam određeni integritet, nisam klasičan novinar, imam integritet i onda sasvim je druga jedna priča. A vezano za ovo, da završimo i taj deo, sad sam počeo da uređujem, jel tako, to je talk show, izvini. To sa publikom je čudno. Ja nisam bio za publiku, zato što jednostavno, to mi je još jedan distrakcija, znači ja moram da se fokusiram, a onda na početku to je baš ono bilo dosta ambiciozno urađeno, to je bio ogroman studio, to je bilo, ne znam, 150 gledalaca, pa njihove reakcije na aplauzi, to je bilo onako baš dosta, kao i sve kad na početku radiš, megalomanski to zamisliš. I onda je bio, ja dosta čitam i te komentare na YouTube-u da vidim nešto, da li sam nešto dobro, da nisam uradio, da pogledam eventualno korekcije. Najveće su zamerke bile zbog tih aplauza koji su prekidali razgovor. Što je i meni smetalo, zato što taman na jednu
rečenicu koja bi mogla da odvede razgovor u drugu pravcu, što bi ja to uradio, onda kreće aplauz i onda ja to izgubim taj momentum i tako dalje. Srećom došla je korona pa je ispraznila studio i sad je na nekom kompromisu da imamo desetak ljudi. Ali sećam se toga, isto ta prva sezona, jedna od gošći je bila Ana Bučević, koja je, šta je ona po zanimanju? Ne znam, life coach. Piskinja, je li tako? Life coachkinja i tako. I ona ima te, ajde da kažemo, relativno kontroverzne stavove o sreći i uspehu u životu, ali opet činjenica jeste da je strahovito popularna, ima tu harizmu, ima tu moć da utiče na ljude. Recimo ona Sava centar bez reklame rasproda dva Sava centra za par dana po 70 eura karta. Znači ima tu jednu veliku sposobnost, da li ubeđivanja, manipulacije, isceljivanja, bilo čega, ali ima nešto. A ja generalno imam taj neki stav prema takvim stvarima, uzdržan, da kažemo, gde nisam baš veliki fan takvih pojava. I onda, ali ipak ona je došla, ja sam prihvatio da ona dođe, zato što to je bilo prve sezone i hteo sam da podignem gledanost. A znao sam da ona ima veliki broj fanova i da će fanovi nje gledati, pošto je tada išlo direktno odmah na YouTube. Tako da je bila. E sad, pošto se ja lepo vaspitan domaćin, da neću da da unižavam, ako mogu tako da kažem, goste, da ih otvaram na negativni način. Ja sam se dogovorio sa ljudima tamo iz režije da znakove za aplauze daju kada ja napravim neku poentu, a kad ona nešto priča, neka snimaju moje reakcije facom, jer ću ja facom da govorim stvarno, ne, i tako dalje. I to je, ok, sve to može, i sada kreće razgovor. Nakon treće, četvrte njene rečenice počinje aplauz. Što ona kaže? Ja kao dobro, verovatno su se zezuli. Kakvi? Nakon pete, ponovo aplauz. Ona je u roku od 5 minuta zgrabila publiku i sve moje režijske pokušaje uništila u začetku. Tako da je to recimo bila emisija gde je ona dominirala publikom i to je emisija koja ima najviše komentara, zato što je to polarizatorska stvar. Ljudi koji nju obožavaju, nekritički obožavaju, i tako da su tu mene napljuvali najstrašnije, kako ja nemam razumevanja, nisam dostojan i tako dalje, nisam baš onako dosta loše. A onda opet ovi koji nju mrze kaže, dobro, što, ali opet su me napljeli što nisam dovoljno je isterao na čistac, tako da tu si, ono, gdje god sam pokušao, uvijek sam poginuo. Dobro. Hajde da se vratimo samo 60 godina unazad i da krenemo onako kako obično krećemo pojačalo, a to je mančmelo pitanje. Šta ste hteli da budete kad porastete? Tito. To je dobar izbor. Da, zašto? Zato što Tito je jeo samo lubenicu, srce od lubenice, nije morao sve ostale stvari, nije morao da svira klavir i mogao je da radi šta god hoće. Tako da to mi je bilo prvo zanimljenje što sam hteo da budem Tito. Nažalost, pošto je to bilo rezervisano doživotno, onda sam morao da biram, pa je onda sledeća stvar bila astronaut. I to sam gledao kao vrlo poželjnu i tu mi se sećanja po pitanju moje željene budućnosti kao klinca završavaju. Od uvek sam imao plitko umno mišljenje, znači divim se ljudima kao što je recimo Đoković, koji je sa 6 godina hteo da bude prvak sveta. Ja, nažalost, dok dođe iz jednog dela tela do glave,
je dugačak put, pa nekada i zastane u donjem delu, i tako da, da nemam sad tu neke stvari koje bi mogao da podelim sa grupom koje bi bilo interesantno da bi oni rekli, vidiš ti kako je čovjek bio fokusiran, da pače. A taj neki moment kroz obrazovanje i prolazak kroz osnovnu srednju školu, je li bilo stvari, nekako uvek je interesantno, jer to je period u kome smo izloženi različitim stvarima, najčešće protiv naše volje. Imamo predmete koje možda zavolimo, imamo gomilu koje ne volimo, ali sve moramo da prođemo i kroz sve moramo da ispunimo onu minimalnu kvotu za neku pozitivnu ocenu da bi napredovali. Je li bilo tu nekih stvari koje su vas posebno zainteresovali, nekih ljudi koje ste sretali, bilo kroz školovanje ili okruženje, familiju, komšije, bilo koga ko je ono, palio neke lampice šta bi moglo i kako bi moglo, a da to nije bilo baš onako najstandardnije moguće? Pa ne znam sad ovako, to mi je onako dosta duboko pitanje, a imam tu osobinu, teško pamtim, lako zaboravljam. Tako da ne mogu tačno da kažem, sećam se traume koja me obeležila, to je što sam morao da završim muzičku školu. Moja majka je bila profesor klavira, baka je završila taj konzervatorijum i ja sam se zeznuo i izrazio želju da sviram klavir, budala mali, u prvom razredu osnovne škole. I oni su rekli, dobro, upisat ćemo te u muzičku školu, to mora da se završi, šta dete zna šta mora da se završi i tako dalje. I upisali su me sledeće godine u muzičku školu, ja sam krenuo u nižu muzičku školu i to je bila katastrofa. To je bilo, ubrzo sam shvatio da to ne interesuje, shvatio sam da mi to jednostavno oduzima vreme od dragocenih aktivnosti kao što je klikeri i fudbal i ostale gluposti što bi klinci radili. Međutim, majka moja je insistirala da završim to što sam započeo, što mi je ugradila u kasnije u život, mi je to i koristilo, to da moram da završim to što sam započeo. I onda je to bilo mučenje i za porodicu, i za mene, i za bližnje, i za daljnje, i za komšije. Jednostavno bilo je to što bi Bogoljub Karić rekao, tragedija i katastrofa. Što kaže jedan moj prijatelj, ajde što je za mene bilo mučenje, nego je bilo mučenje za te nastavnike. Ma da, to je to je problem naš, ono, pošto su to mamine kolege, koleginice. I sad ne smiju one baš mnogo da, onda ja recimo toga se sećam, to je bio skandal, majka mi samo što nije dobila srčku na ispitu, što dobijem nešto, to se izlače koji skalu moraš da sviraš, neki cizdur težak, pošto nisu videla ove klavijaturu članice komisije, ja sviram najlakši G-dur i majka moja to provali i odjednom se zacrveni. Ovo je niko ništa, kao gde će da kažu koleginicu i sinu da pile njeno da nešto loše svira. I to je bio recimo neki moj način da se izborim protiv tog, tih genocidnih nepravda koje su me u ranoj mladosti mojoj uhvatile. A taj moment na kraju, odnosno ajde da kažemo u tim nekim završnim godinama srednje škole i sve to kada treba doneti neku odluku šta dalje, koja karijera, koje usmerenje i sve što uz to ide, kroz emisiju, knjigu i razne neke i intervjue i priče, znamo da je tu akademija figurirala kao neka opcija koja se nije desila, ali kako je izgledao misaoni proces, šta su bile neke ideje, šta su bili neki ciljevi koje ste tad imali? Pa ne mogu da se setim, opet kažem, znači teško mi je da se setim, ali otprilike mi se čini da nisam znao šta hoću. Devojke su me tada apsolutno najviše interesovale, druženje, zezanje, tad sam, ono, kao klinci počeli smo da pijemo, da se mangupišemo i to je nešto bilo što mi je bila glavna priča. Znao sam da moram da studiram iz dva razloga, jedno što se to podrazumevalo u kući, nije se dovodilo u pitanje, jer nekoliko generacija su fakultetske obrazovane, znači to je jednostavno bilo kao, ja čak nisam o tome razmišljao da ne odem,
Iako su moje majci u srednjoj školi govorili da je bolje da me upiše na zanat, jer nikad ništa neće biti od mene da sam problematičan. Čak su i nudili automehaničarski, u to vreme dosta perspektivan zanat. Ali, i onda sam gledao šta ću da studiram, ajde nešto, kao kad god su roditelji me pitali, ja sam to prolongirao. Sad me to, recimo, ja imam 4 dece, 3. ćerka mi sad ima 17 godina, 3. razred, ja pokušavam onako izokola da je pitan šta bi ti, šta ćeš da studiraš i tako dalje, oduvavam. Ja sam verovatno isto tako roditelje oduvavao, a roditelji opet nisu bili toliko autoritarni da sada me nateravaju, meni je otac bio lekar, majka profesor klavira, znači nije to dolazilo u obzir da me jedan tera da radim, da me usmerava u svemu tome. Ja sam znao da ću studirati, ali nisam znao šta ću. I onda za vreme studija sam počeo kao da otkrivam fotografiju, to mi je interesantno bilo. Tada su, opet to su sad te neke staračke priče, tada nije bilo mobilnih telefona. Ja sam dobio prvi aparat Zorki 4, to je čuveni ruski. Kasnije sam prešao avanzovao na praktiku, a taj Zorki 4 imao problem što je imao odvojen objektiv od tražila. I onda ti kad nešto hoćeš da slikaš, ti imaš, to se zvao paralaksa, onda promašiš sve to. Pa smo sami razvijali te fotografije i tako da. I tu sam recimo video nešto interesantno, imalo je nešto sa umetnošću, neke sam dobio nagrade za neke planinske slike što sam, što sam išao na neko skijanje. I to mi onako lepo zvučalo kao ajde nešto, to može da bude interesantno, pa možda bi ja tu mogao akademiju, vidiš i tako dalje. Osim toga tu je bio, uvek je to dobar način da postaneš interesantan u društvu, koja sam fotograf, umetnik. Drugačiji, to je ta priča, kako da vidiš ti to, umetnička duša. Hajde, roditelji su me podržavali, hajde studiraj, imaš ti taj neki talent umetnički, tako da je to bila meni, kad šta ćeš da to ću. E, ja, da li sam te, malo sam preskoči jednu totalno nebitnu stvar, da se za takav fakultet moraš pripremati za prijemni ispit, da ima prijemni ispit. Ja sam očekivao da ću biti kao talentovani genije ovako primjen. Jedan od uvek tih problema sa FDU-om, kada pričamo sa ljudima koje to zanima, koji vide sebe u toj celoj priči, je nekako što nije egzaktno kao na drugim mestima. Možeš ti da uradiš sve fantastično i da i dalje ne budeš odabran, jer je to negde na nivou utiska osobe sa druge strane, koja dolazi sa velikim iskustvom, zna šta je potrebno, zna čega ima dosta, pa verovatno ne žele 10 istih ljudi kada je gluma konkretno u pitanju i sve ostalo, ali jeste taj problem da nemaš kontrolu nad svojom sudbinom, u smislu možeš da uradiš sve kako valja, prvi put, drugi put, treći put i dalje ne prođeš. Bez obzira na to važi za sve umetničke fakultete, gde nemaš egzaktnosti. Kako je to izgledalo, osim činjenice da mora da se spremi, a da vi se niste spremali? Pa došlo je tako da opet bolidoidno. Znači, ja se samo nadam da ovo dvoje još dece koji treba da završavaju fakultete, da će biti odgovorni, da neće slušati ovo moju priču. Ja sam odmah posle srednje škole zapalio u Englesku, to je bio u to doba fantastično, to je bila meka sveta, znači to je hippie pokret, Carnaby Street, Make Love Not War, znači sve te neke stvari idealno, i onda sam živeo u toj filozofiji Make Love Not War, ali sam, nažalost, sve dobre stvari imaju neki loš aspekt, a to je da imaju rok trajanja. Ja sam morao da se vratim, da se upišem na fakultet kako bi, ne bi me odmah u vojsku ubacili, i onda sam došao ovde, nisam znao šta da, odnosno kao došao sam ovde da studiram, da se prijavim, tad se zvala Akademija za film, pozorište, radio i televiziju, i bila je tamo u Knez Mihajlovoj, iznad čuvene kafane Kolarac,
I ja sam došao na prijemni ispit. Prvi prijemni ispit, to je bio tamo na filološkom fakultetu, onaj Sali Heroja, kako se zove, test opšte kulture. I tu spoznajem činjenice koje ne idu meni baš nešto u prilog, a to je da nas je recimo 150 se prijavilo, ja sam hteo da studiram kameru za tu kateru, a troje su samo primali. Za ostale ne znam, i sad dođem tamo, a dođem, tad sam došao iz Londona i tada je u Londonu bilo, kako se zove, hippie pokret, znači duga kosa, zvoncare, da ideš bos. Ja sam u Kenterberijsku katedralu išao bos i onda sam ja po Beogradu ko budala šetao bos, jer to je bio protest protiv uštogljenih normi ovoga društva. Mislim da nisam baš tolika budala bio da dođem bos na ispit, ali sam došao onako pao s Marsa, pa vidim, čoveče, šta će tu biti, pitanja opšta kultura. U tom trenutku sam vrlo opšte nekulturan, na nivou baš onako gundelja, i normalno padnem taj ispit. I sad šta će se desiti? Desit će se to da ako se ne upišem, ići ću u vojsku. Vojska mi je smrt, jer tamo me čeka neka devojka, sam imao u Engleskoj, treba da se ja vratim, kao onak viče, baby come back, ja kažem, evo sad ću samo malo, roditelj pitaju, sine, šta ćeš sada? Ja kažem, pa evo, razmišljam, o čemu razmišljam, neću da malerišem to, samo pojma nemam. Bio sam loš đak, nisam mogao da se upišem niti na jedan fakultet koji je tražio određeni broj bodova. Bilo je tih nekih egzotičnih fakulteta gde sam mogao sa svojim uspehom ili neuspehom da se upišem bez prijemnog ispita, koji mi se apsolutno nije spremao. To je bilo, recimo, fakultet za društvenu opštenarodnu odbranu i društvenu samozaštitu. Onda te egzotični fakulteti koji se završavaju na stvota, svinjarstvo, voćarstvo, stočarstvo, šumarstvo, gumarstvo i tako dalje, što ne, onda su bili bez prijemnog, ja mislim, mogu da upišem te neke ozbiljne fakultete, da li bilo elektrotehničko ili mašinski, ali to tek me nije interesovalo. Tako da je bilo vrlo teško se odrediti, jer nisam znao šta me manje interesuje. Ideja je bila da se upišem negde, da ne bi otišao u vojsku, a onda da se godinu dana spremam da uđem na akademiju. To sam rekao roditeljima, ali pa gde da se upišem, i onda šta da radim ovo ono, i onda odjednom Ministarstvo prosvete donese odluku da se povećava broj studenata koji mogu da se, odnosno spuštaju se kriterijumi na dva fakulteta koje su mi zvučala suvislo, ekonomija i pravo. Pa ja kažem, dobro, moj stric je bio jedan, završio ekonomiju, jedan od direktora Plive, dobro je živeo, rekao, ajde, upisat ću to, pa baš da vidim to. Ali šta da upišem, da li ekonomiju ili pravo, to je isto problem, zato što ne znam šta me manje interesuje. I kao, ajde da vidim šta je lakše. Za svaki, bio sam pragmatičan, rekao, bolje da upišem nešto što možda i me mrzi da spremam taj ispit za akademiju. Pa ajde da vidim nešto, ajde, jer praktično je bila kao obaveza neka, nametnuta, nezvanično, nego stajala je to da završim fakultet, znači to se nije dovodilo u pitanje, nego to je jednostavno kao, ne možeš da ideš na taj koncert ako ne kupiš kartu. Znači krajnje je jednostavno to, i sad ne mogu dalje u životu da krenem, dok nemam tu taj papir, jer to mi otvara vrata nekog kako tako normalnih života gde ću kasnije moći da valjda odlučim čim ću se baviti. I onda sam gledao, odem na jedan fakultet, na drugi fakultet, brojim gde ima manje predmeta, isti predmet, i onda odem u biblioteku, pa vidim, uzmem udžbenike po predmetima, brojim gde ima manje stranica, sve te stvari, znaš, gledaš ovde 250, ovde 370, aha, vidiš ovde plus, ali onda imaš veći broj. Ma katastrofa, sve sam radio tu analitiku, i na kraju je presudilo jedno vrlo
jedna vrlo banalna situacija, to da je, da sam ja se stanovao tada na Zelenom vencu i do ekonomije, do ekonomskog fakulteta sam mogao da peške dođem, i, a na ovaj pravni sam morao da idem dve stanice, dve šesticom, tako da sam ja odlučio da upišem ekonomiju i onda shvatio da ja to mogu da dosta jednostavno odradim, bez velikog truda, i to sam završio. A koliko je bilo u tom trenutku to što se učilo na ekonomiji, koliko je zapravo bilo vama interesantno, koliko je bilo upotrebljivo, primenjivo, aktuelno u tom trenutku u vremenu? Mogu to da pokažem, jel ovo je Može. Ali nećemo da pokažemo. Ove, znači, ja sam imao na ekonomiji 36 predmeta. Jedan jedini me interesovao, koji je bio socijalna psihologija. Završio sam, čak sam imao prosek 8-8, jer to je ono koji mi je glavni bio stimulans za završenje fakulteta, kad sam video kako su budale pre mene završavale. I drugo, što mi je to bilo kao neki kamen oko vrata, jer ništa nisam dalje mogao da radim bez dok to ne završim, pa tek kasnije ću nešto da se bavim. Ovaj, i mislio sam kao svi da svi moji problemi će nestati kad diplomiram. A onda je to krenulo, da sam onda sam shvatio da su tek počinju tada kada diplomiram, i tačno ono, od kolevke pa do groba, najlepše đačko doba. Znači, ja sam završio sa 8-8 prosekom u roku, jer sam shvatio da je to način da se rešim bede. Što pre završim, to ću se kasnije baviti nekim interesantnim stvarima. Dok sam studirao, od uvijek sam imao neke preduzetničke ambicije, pa sam pokušao jednom da organizujem štampanje nekih skripti na fakultetu koje su bile u nestašici, dao lovu nekom koji je imao geštetner, tada se to moglo jedino tako raditi, koji je normalno proneverio neku silnu lovu, tako da mi je taj prvi posao pao. Onda sam batalio to i onda sam krenuo da se bavim intelektualnim poslom, a to je, postao sam turistički vodič. I tu sam otkrio da je to super ovaj posao za mene dok si student. To je bilo doba 76. 7. godine, kada je Jugoslavija, kad se u Jugoslaviji dobro živeo, puno se putovalo, da su bili putovanja turistička, Rim, Pariz, London, Amsterdam, svuda se putovalo. I ja sam tu našao sebe da mogu da ovaj, odem tako, u tako neki lep grad, radim nešto što je interesantno, muvam se okolo i zaradim dosta para. I onda sam, fakultet je tako moglo tada da se radi, da praktično skoro uopšte se ne pojavlja na fakultetu, odnosno samo na ispitima. Razvio sam tako neki metod učenja koji mi je odgovarao. Znači, počinjao sam recimo 1. maja sa učenjem i uglavnom sam ili odmah u junu ili u septembru davao rokove ovaj, za sledeću godinu, i onda sam se bavio tim putovanjima, putovo, i tako da to je jedno bilo ovaj jedan period koji mi je vrlo odgovarao. I onda sam, kad sam apsolvirao, rekao, ajde, što ja toliko žurim, ajde da sad malo se bacim na pravljenje love. E, onda sam baš dosta radio kao vodič, i onda sam počeo da dobijam ponude za posao. Pravi posao. Za pravi posao, jer ljudi, kad sam vodio te grupe, pa vide kao dečko koji obećava, zna jezike, pametan, sposoban, ovo, pa šta ti, ajde kad završiš pa se javi meni, možda da ti počneš da radiš u tim nekim firmama koje su bile dosta prestižne. Ja kažem, dobro, ali kažem, ne mogu da ništa započnem dok ne završim. I onda sam se fokusirao da diplomiram, i diplomirao sam, ali opet ta je neka praznoglavost koja me čitavog života krasila, me je naterala da kažem
šta da ja radim u tim nekim firmama, da li je to bio Genex, neke te stvari, znači, koji su bile, a su suviše odgovorne nekako bile, rekao, ništa, ja ću još da odem da radim, prvi posao da mi bude stalno zaposlen u JAT-u, ali ne u, kao ekonomista, diplomirani ekonomista, nego kao steward. Jer mi je to bilo opet savršeno, puno se putuje, zeza se, lova je tu, ono. A šta ću posle, otkud znam, pa bit ću neki referent za plan i analizu, otkud znam, ne mislim dalje od toga. Znači imao sam taj, uvek sam imao taj jedan kratkoročne, neke te bez dugoročnih vizija, bez svega toga, nažalost, znači to moram da priznam. Šta bi tek bilo da sam znao šta ću da radim. Ali opet, da to budeš, da se zaposliš u steward kao ja to, znači kao kelner u avionu sa diplomom fakulteta, moraš da oslužiš vojsku. Tako da je to bio uslov i ja sam onda otišao u vojsku da bi krenuo u svoju karijeru letećeg kelnera. U vojsci je... vojci sam, mislim, imam užasno negativno mišljenje o služenju vojnog roka, mislim da je to godina dana koja je izgubljena, pogotovo u tom periodu kad sam bio napaljeni mladi, koji hoće nešto stvarno da uradi i sa sobom i u životu, i onda ti odeš u jednu apsolutno nefunkcionalnu i totalno protiprirodnu organizaciju gde vidiš u kojoj zemlji živiš, gde vidiš sve te laži koji se, čitav sistem se bazira na laganju, gde vidiš baš onako nešto dosta to loše. Drugo, to je taj jedan autoritaran sistem gde ja po svojoj prirodi sam kontraindikovan tome i onda sam vrlo brzo provalio te neke njihove glupe fazone. I stalno sam pokušavao i uspevao da budem ispred njih, znači da izbegnem te neke stvari. To je neverovatno kakve su to gluposti bile i onda su me svi prozvali krivina, krivinaš, jer sam pravio krivine da ne. Ali sam bio ponosan na taj izbor, zato što jednostavno nisam za takav sistem. I normalno gledao sam kako mogu da taj sistem zeznem. A to je generalno kod nas, u našem narodu, mi smo rođeni sa tim da je sistem loš. Još od turskog doba država je ta koja je nevalja, koja te kinji i ti moraš da nju zezneš. I to je dužnost. Tako da se mi sad šokiramo kada shvatimo, kad smo čuli termin taxpayers money, znači da država funkcioniše novcem koji mi građani, da mi imamo određena prava i to dalje, ne možemo da ukapiramo, nažalost ni ovi koji su u politici to ne kapiraju, da smo mi ti, da su oni zbog nas, a ne mi zbog njih. Da postoje prava, postoje i obaveze. Upravo to. A tek onda je taj vojni deo bio, vojska je bilo katastrofalno, lažno, sve to. I onda sam normalno gledao kako, kao san svakog vojnika, kako može da zapali kući. I tu sam ovako bio kreativan. Međutim, nešto se desilo ovo ono, mene uhvate da nisam tamo na bežanju i u zatvor. I u zatvor baci me tamo, tad je bilo, sećam se u Novom Sadu, neki naučni skup, pošto su ove komunjare svi bili kao robijaši, to je bila robija kao škola života. Ja tamo odem da robijem sedam dana u vojnom zatvoru, gde sam čuvao golubove, jer sam znao neke momke iz Beograda koji su tamo bili, radili su, bili su lekari i onda su im kao, strelja, ovo je naš čovjek. Tako da je to, i posle su me onda po kazni vratili nazad u kasarnu, koji nisu znali šta će sa mnom, pošto je došla neka nova vojska, ja sam imao ograničeno sposoban, pošto sam imao -5 dioptriju, nisam mogao da dajem stražu, nisu znali šta će sa mnom da rade tamo, jer došao sam u nekom interregnumu i glavno kažu, ajde ti ćeš da budeš kerovođa. Kerovođa je za neupućene vojnik koji se stara o kučićima i stavili su me na neko
izdvojeno stražarsko mesto tamo u Sremskoj Kamenici, tako da da nije bilo starešina, bilo je desetak vojnika. Ja sam bio kerovođa i trpezarac, znači to vodi računa o tome. I to mi je bilo super, međutim, opet, taj neki moj, tamo sam se organizuo, recimo, tamo sam svako jutro trčao, trenirao, učio nemački, čitao neke knjige, znači to, da mi ne, od osade ne znam šta ću. I onda shvatio, razmišljao kao svaki robijaš, kako mogu da pobegnem, znači klasična ta priča. Nisam smeo jer sam se bojao da baš onako otvoreno bežim, jer sam, mogli su da mi produže onda vojni rok. I shvatio sam da oni moraju da me puste na razgovor za posao. To je legalni način. I kupim politiku, prvi politiku, gledam te neke oglase, gledam šta, gde ima, kako to, i naiđem na oglas koji mi je praktično, koji me usmerio i promenio mi dosta života. To je, firma se zvala Jugoslavia Public, Zavod privredne komore Jugoslavije za ekonomski publicitet u inostranstvu, traži dva pripravnika, u Knez Mihajlova 10, tačno iz bioskopa Jadran. Ja sam tada stanovao u 7. jula, odnosno Kralja Petra, roditelji su mi bili na Zelenom vencu, idealno in between, jer sam imao, kad su mi kupili stan na drugoj godini fakulteta, obaveza mi je bila da dolazim jednodnevno kod njih na ručak. To je bila ta obaveza, znači ovo mi je tačno preko posla, Bog da te vidi. I ja zovem, međutim, to je bila u stvari da li nešto, dan kad sam zvao, da je istekao konkurs. Ja sad, kako ću to, kažem, pa znate, ja sam vojnik, bili smo na nekoj vojnoj vežbi, da li bi ja možda mogao, eto, samo da me primite, ja sam vojnik, znate, to, vojna vežba je bila. Oni kažu, proverit ćemo, i kaže, dobro, zakažu mi da dođem. A opet, bolid. Pojma nisam imao šta je to. Znači, tada normalno nije bilo Google-a, nije bilo internet, nije bilo ništa. Ispostavilo se da je to vrlo jedna firma koja se bavi osetljivim tada stvarima, jer je to rad sa inostranstvom. Znači, samo provereni kadrovi su mogli tu da rade. Znači, tu su radili, direktor je bio jedan od udbaša, ozbiljnih udbaša, da li bio tamo na Golom otoku kao islednik ili tako, ali znači bilo je to policijska firma, znači samo familija policajaca, proverenih ili vojnih lica. Znači jedna vrlo udbaška firma gde se niko nikada nije bio, nije zapošljavao mimo... Niko nije došao slučajno. Niko nije došao slučajno. Toko što onaj Čvorović kaže, dobili ste možda ste okrenuli pogrešan broj, ali ste dobili onoga koga ste tražili. Znači, ja sam lakoveran vrlo i kako, ne pada mi ništa, super, bežim tamo, dolazim tamo na razgovore, ja dolazim dva dana kući, Bog da te vidi, niko nije srećniji od mene. Desilo se to da su oni, kada sam se ja javio, digli uzbunu. Ko se to javlja? Da li je to provokator? Da li je to neprijatelj naroda, države, partije i Tita? Ko se to usudio da se javlja i to traži da dođe naknadno drugovi, drugarice? Ja sad dolazim onako u uniformi koja mi je bila kraća, onako bedno sam izgledao u toj uniformi. Tamo generalni direktor, partijski sekretar, šef službe za ONO i DSZ, predsjednik radničkog savjeta, predsjednik sindikata, njih jedno 6-7 ljudi koji su, drugovi imamo situaciju, ajde da vidimo o čemu se radi, ko to sme nas da provocira. I nakon 5 minuta ovaj generalni direktor Čedomir Džomba shvati da ima da ima specifičan slučaj koji pojma nema nigde, ni pao s Marsa čovjek, i kaže ovim ostalima, kaže ok, u redu je to, sve u redu, ajde ja ću da nastavim razgovor. I se kaže, što si ti javio? Ja kažem, interesujem, ajde, kaže, sad te interesujem, pojma nemaš gde si došao. Pa što si javio? Pa da dođem iz vojske, da dođem razgovor. Pa bi ti volao da radiš ovde?
pa čime se vi bavite? Pa on kaže to, pa vidim, putao si, znaš jezike, pa šta, koje knjige čitaš, aj mi reci nešto što ja kažem. Koje filmove si gledao, kažem. A slikara kog voliš, muziku? Aha, vidiš ti, počnemo tu da pričamo normalno. Kaže, za koga navijaš? Pa, mene baš briga za fudbal, ali njemu kancelarija crno-bela boja. Kažem, a ne znam to, ali Partizan mi je tu u srcu. Kaže, primljen si. Kaže, stvarno? Kaže, da. Kad možeš da počneš? A ja slagao da ovaj, imam još mesec dana da, do kraja vojske, međutim imam se još jedno 4 meseca. Sad je to problem. Pa rekao, znate šta, možda će nam produžiti. Pa kad bi ti izašao? Pa recimo, to je bilo recimo, ja sam rekao da ću izaći prvog, to je bilo neki mart, recimo, ja kažem od 1. maja. On kaže, možeš prvo, ma kako je to, ja u vojsci do avgusta. On kaže, pa kad izlaziš? Pa rekao, pa neću pre, neću pre avgusta. U avgustu? Odmah da počneš da radiš? Pa rekao, pa ajde uzmi odmah, ajde od 1. septembra. Tako da sam ja od 1. septembra 1979. godine počeo da radim kao pripravnik u Agenciji za ekonomski publicitet Privredne komore Jugoslavije u inostranstvu. A šta je bio posao? Pa imao sam vrlo odgovoran posao. Kad sam prvi dan došao, tad se radilo od 7 do 3. Znači, ja dođem u 7 sati, javim se šefici, rekao, evo, ja sam došao, dobro, dobro, znam, drago mi je, ajde ti sedi tamo, popij kafu sa kolegama, pa dođi kad popijete kafu. I sad popili kafu, pročitali novine, dolazim ja oko 15 do 8 kod nje, evo ja sam pročitao, kaže, ajde da vidi, sad će još malo doručak, pa posle doručka ćemo to da uradim. Jer tada je bio doručak koji je bio oko 9:30, jedan od glavnih činovničkih, najsvetlijih tačaka činovničkog života, pogotovo u Jugoslaviji, publiku koji imao fantastičnu kuhinju na 7. spratu, to su bili od papaka u saftu, škembići i ostale te neke ovaj, radosti, gadosti, u 9:30 vi to lepo jedete i Bog da vas vidi. Kaže, ajde, posle doruška ćemo. Dobro, ajde, kako će da propadne firma, ovaj, ako me ne, odmah ne angažuju, kako to, rekao, ajde, valjda će izdržati nekako. Završi se doručak, ja kod nje, kaže, e, čekaj sada, ovaj, treba da ode nešto na pijacu, pa kad se vratimo, onda ćemo ti ja da popričam. I negde oko 10:30, ajde da vidimo, šta bi ti radio, preko ne znam, ti si tom sektoru za međunarodne sajmove, to je najprestižniji, dobro, daćemo te mi tom nekom starom činovniku kao, ovaj, da ti bude mentor, ovaj, i kao kod njega, ja dođem kod njega, šta da radim, kaže, lista i registratore. Registratore o sajmovima koji su oni organizovali. Ja sad kažem, dobro, odgovoran, ali ne znam šta da listam, znači, pogledam, vidim ovo, ono, kažem, evo ja, za 30 minuta ja dođem, evo ja prelisto. He, mladiću, misliš ti tako to može? Ne, listaj ti i dalje. Tako da sam ja prvih mesec dana listao registratore, onda sam upoznao tamo ekipu koja je radila, da je bilo odličnih momaka za zezanje, tu sam naučio te osnovne činovničke fazone, da imaš uvek rezervni sako na stolici, rezervne paklo cigareta na stolu, i onda kad te traže, gde je, tu je, ne vidiš, tu mu je sako i tu su mu cigare, a mi smo gledali tada fest, pošto je tada bio fest, u Jadranu se često dao, znači to je, naučio sam te neke činovničke fazone, kasnije sam avanzovao, pa sam nosio poruke iz, u daktilo biro da se kucaju, znači to mi je bio sledeći zadatak. A onda sam tek, je bilo upgrade, da sam ovaj, mogao da prevodim ove neke poruke za kako se to zove, nije telefax, nego to je bio telex, da, telex, za neupućene. To je neka mašinerija da vi imate, otkucate neku traku, se to kao pisaća mašina, onda se stavi to i onda se to direktno u istom vremenu šalje neki pisani dokument koji je imao vrednost ugovora, važnost ugovora i svega toga.
a šefica mi je kontrolisala, ona je znala baš dobro engleski, naročito Kent i Marlboro, to su bile glavne reči koje je znala, tako da sam bio tu i shvatim da to je katastrofa za mene. Onda sam tražio da odem u neki drugi sektor gde se radi. I oni su svi gledali koja ova budala bre hoće da radi. Tako i onda sam promenio sektor i počeo raditi u tom sektoru kao za marketing, ali i dalje sam bio nezadovoljan sa tim svojom situacijom. Nisam ništa radio, mala je lova bila i nije nešto što me činilo srećnim. Je li bilo par nečega u radu sa tim velikim firmama koje su bile prisutne na sajmovima, koje su izlagale, tražile ino kooperante za kojima će raditi i slično, ili bilo bar tu nešto zanimljivo, jer kao negde si na čvorištu između svega toga. Ja nisam dosegao do jer ti treba da imaš 10 godina staža da te pošalju na sajam negde. Nisam kakvi, jer što su overqualified. Tamo su bili kadrovi, nemaju ni fakultet, ali imaju iskustvo, ne znaju engleski, ali vuku prevodilicu, ne prevodioce, nego prevodilicu, pa dupla sreća, tako da apsolutno nemam ništa to, znači ništa nisam tu, počeo sam da radim na nekom projektu koji su mi dali onako da me skinu mogućnosti marketiranja sode bikarbone, i toga se sećam i dalje. Ne, to je interesantno, jer soda bikarbona za, u maloprodaju ima fantastične funkcije za, recimo, oklanjanje mirisa neprijatnih, onda za skidanje fleka, onda stotinu stvari, tako da sam to naučio. A sam bio užasno nezadovoljan i onda sam konkurisao nešto što mi se činilo vrlo prestižno, to je bio Savezni sekretarijat za inostrane poslove, SIP, odnosno Ministarstvo za inostrane poslove, gde je sam se prijavio za posao pripravnika za diplomatsko-konzularne poslove i prijavio sam 1100 ljudi. I to, rekao, ajde da vidim šta će tu biti. To je bilo tada dosta prestižno, znaš, ono, da radiš u inostranstvu, u tom nekom diplomatskom. To su baš onako bile, tada nije bilo dozvoljeno privatno preduzetništvo. I to je bilo onako, ja sam mislio da je to nešto što bi mene moglo da ispuni. I onda sam, taj konkurs je trajao užasno dugo, te prvo bezbednosne provere, pa razgovori, pa moralno-politička podobnost, pa provera roditelja, pa testovi neki, pa eseji, pa poznavanje međunarodnih odnosa, pa baš je dosta dobro. I umeđu vremenu ja nisam hteo da čekam, ja sam konkurisao još na neka mesta i bejah primljen na, u jednu izdavačku kuću kao direktor, šef propagande. Koliko sam imao, 24 godine, 5 godina, 24, tako nešto, godin, 5. Ne znam, ali od prilike tako. I ja kažem, ajde, dođem bare nešto da radim, jer ja sam hteo nešto da radim da se dokažem. Znači, mene nije, kao ni sada, nikad nema, taj neki nerad me čini nesrećnim, nekako sam nervozan, nisam srećan kad ne radim. Znači, hoću da radim, hoću da zaradim, hoću da radim. Znači, hoću da ima neki izazov. I ja se dogovorim sa tim ljudima da pređem, sledeći dan me zovu iz SIP-a. Kaže, mladiću, primljeni ste i to sedmi na rangu. Ja kažem, kako sada, gde me nađe ovako, ne znam šta da radim. Onda razmišljam, kojima sam dao reč, a ovo je prestižno. I razmišljam kako ću, šta ću, i onda mi je u stvari nešto što kasnije fenomenom naknade pameti sam ukapirao, da sam se intuitivno borio protiv takvog nekog uštogljenog sistema, autoritarnog sistema, jasno hijerarhijski podređeno, zato što je to protivno moje ličnosti. Tada mi je to nije bilo jasno, ali sam sebi objasnio zašto ne idem tamo, zašto se tamo mora svaki dan da se nosi odelo. Ja sam kasnije, kad smo Sači pravili, svaki dan sam išao u odelo, jer odelo je odlična stvar. Ali sobstvenim izborom. Ali sobstveni izbor, to je mala sitnica.
koja menja sitnicu u krupnicu, ali sam odelo ti super, zato što ne brineš šta ćeš da obučeš, to ti je kao uniform. I onda sam rekao drugovi, ja hvala, ali neću. I onda me zvao taj pomoćnik ministra na razgovor. Kako ti možeš sad da nećeš? Kako ti sad možeš da nećeš? Da li je to provokacija nekada? Šta si ti, koja ti je ono, hidden agenda na srpskom? Šta, zbog čega ti to nećeš? I onda sam ja objasnio da dao sam reč ljudima. Ne mogu, ako sam im dao reč da ću doći. Kaže, ali vi ste fantastično potencijalan kadar. Meni je, ja sam stvarno imao veliki potencijal za diplomatsku karijeru u bivšoj Jugoslaviji, jer mi je otac iz Zagreba, Hrvat, majka iz Beograda, Srpkinja. I to je bilo nešto idealno. On kaže, ali mladiću, vi ćete biti za par godina na mestu savjetnika da biste išli odmah, da vi imate šansu da postanete najmlađi ambasador naš i tako dalje. Ja ti kažem, da, ali dao sam im reč. I tako da sam odlučio da preuzmem svoj život u svoje ruke, u stvari to je poruka. I kako je bilo biti šef propagande izdavačkog preduzeća? Pa tu sam, opet je problem što je to bio dosta jedan uštogljen, onako stari, baš jedan sistem koji je daleko bio po nekom društvenom statusu, ljudima i ambicijama od Jugoslavija publika. Bez obzira što je Jugoslavija publik bio neradno priča, to je bilo ipak elitistička neka stvar, ovde je nešto drugo došlo. Ja sam tu vrlo brzo ostvario ogromne rezultate, znači sa nekoliko stotina hiljada posto sam podigao segmente prodaje, što sam na ovo ono nešto krenuo da radim, pa su mi tu odmah dali kao mesto direktor marketinga. I tu sam bio valjda najmlađi direktor marketinga u Jugoslaviji. Međutim, ja tu nisam bio srećan, jer opet nisam imao izazov, zato što lova nije nešto bila posebna. Postigao sam to, gde dalje? Ti ljudi koji su tamo bili nisu me inspirisali da imam tu neku identifikaciju, nisam imao ambiciju da sada ja budem direktor ili bilo te stvari. Jednostavno, opet sam se našao u nekom nedostatku ambicije, sna, vakumu nekom. I onda sam, od tada sam već dobio jedno jedno dete, počeo da dobija drugo. I onda sam počeo da radim ponovo kao turistički vodič, pa sam vodio po gradu, tezgario, znači te... kao dodatni prihod. Kao dodatni prihod. I onda sam počeo da se uključujem, bio neki IAA, International Advertising Association, neka konferencija ovde, ja sam se tu uključio da budem nešto u organizaciji, nešto levo smetalo. I tu sam počeo da upoznajem ljudi koji su se bavili klasičnom reklamom, koja su tada bila vrlo izolovana samo na par mesta gde si ti mogao da se baviš tom klasičnom reklamom. Onda sam počeo da, sećam se, bio je 83. godine pred olimpijadu u Sarajevu, je bio tamo neki skup kongres ljudi koji se bave reklamom, marketingom u Jugoslaviji, u Sarajevu, i tada sam upoznao te neke ljude, znači pre toga mi je Jozef Lončar pomogao puno da me uključi taj AEE rad oko svega toga, onda sam tamo u Sarajevu upoznao Vladu Čeha, za koga preporučujem da bude jedan od sledećih gostiju, zato što može stvarno puno da ispriča. On je tada bio... ali nije kreativni direktor, nego je bio recimo nešto tako šef producenata ili tako nešto na Radio Beogradu, gde je radio reklame, tezgario, radio malo tamo za Slovence, za Hrvate, puto je tamo, imao je fantastičan život. Ja sam, mi se zezamo, ja sam tada dao bi sve da sam mogao da budem kao on, a on kaže ja bi sada dao sve da mogu da budem kao ti, da imam takvu karijeru, ali to je bilo jer to je bilo onako fantastično, to je drugi život, tada se, znači,
oni su, koji su radili u medijima, televiziji, radio i tako dalje, uopšte u marketingu i u izdavačkim, novinskim kućama, dolaze prirodno, sa prirodnim buđenjem, dolaze oko 10-11 u redakciju, popiju kafu, već su oko 12-1 tamo u Šumatovcu na Svinjaku ili na Lozi ili tako nešto, i to je takav je deo, ima tu lovu tamo, dobije tezgu tamo, to je bilo fantastično, neki život, meni se tada to činilo. I onda sam počeo da se na neki način družim sa tim ljudima i sticam okolnosti, jer sam upoznao sam lika koji je bio direktor McKen Ericksona, za predsednik McKen Ericksona za Ameriku. I bio je taj kongres, ovo što je Joseph Lončar organizovao, i ja sam tu se upoznao s njima, on je video kao, super je ovaj dečko, kaže, ajde, ako hoćeš dođi malo u Ameriku da vidiš tamo kako se to radi. Ja se sećam, 85. se rodila moja čerka, druga čerka, Lea. Početkom, ona je se rodila negde u juna, početkom te godine ja sam otišao na neki period, da li je to bilo mesec, dva, tri, ne znam ni sam, u Ameriku, da pokušam tamo da vidim šta se, znači, nisam imao neku veliku praksu, nego sam imao priliku da odem kod prijatelja nekog, dogovorio se s ovim da malo tamo radim i imam praksu da vidim kako se to radi i da se vratim nazad, znači to je bilo ta. I onda sam otišao i sad su me opet tamo, kad dođeš, polulevo smetalo su mi, pa su mi dali da radim sa produkcijom, pa su mi to radili neke Coca-Coline reklame i tako da je meni to bilo sve fascinantno. Disneyland, totalno. I onda kad istakao taj period, ja dođem kod njega, imao sam tu negde sliku da je on sa pištoljem ovako meni kaže, your choice. On je rekao, ja sam imao želju da budem, da otvorim prvi McKen behind the Iron Curtain, znači u socijalističkoj zemlji. Nisam želeo da ostanem tamo. On je rekao, vidi, ja ti nudim da ostaneš ovde. To je bila ta, znači, 85. godina. Ja verujem u tebe, znači, ali ne mogu ti dati ništa drugo nego početno mesto. Početno mesto, titula, ne znam koja je, znači, gde ćemo ti srediti sve papire, ovo, ono, ali to ti je plata godišnja, recimo, tada je to bilo, sećam se, $18,000. A ja sam tada već imao jedno dete i drugo dete na putu. A ovde sam imao određene komfor. Ja sam imao šta da izgubim. I drugo, meni nije bila želja da ja tamo odem u New York. On kaže, ti ćeš za godinu dana, evo, za pola godine ti ćeš već doći, duplirat ćeš, imat ćeš novu pratu. Za dve godine ti ćeš imati između 70 i 100 hiljada godišnje, ja sam siguran u to, i onda ćemo vidjeti to. Ali ne mogu ti dati sada... Nema velikih obećanja na početku. Ne mogu ti dati, dajem ti šansu, a ti da zasluži. Ako veruješ u sebe, prihvatit ćeš, ako ne, to. I ja sam bio, tu što bi rekli doktori, vaginas vulgaris, i rešio da imam nešto da izgubim, i vratio se nazad sa željom da promenim život. Ali opet, ja to svim mladim ljudima govorim, da ništa se ne može desiti dok ti sam ne kreneš neke stvari. Znači, ako hoćeš da dobiješ sedmicu na lotu, barem kupi tiket taj usrani, a ne da sediš i kukaš da se ništa ne deše. Ja kad sam se vratio, onda sam počeo da se aktiviram u struci i počeo sam da pišem članke za, to je tada u Sloveniji izlazio Media Marketing, vodeći časopis bio, i ja sam odjednom počeo da pišem neke članke. I počeo sam u svakom broju da objavljujem te članke, umeđu vremenu sam se družio sa tim ljudima koji su iz reklamne industrije, počeo sam da pišem, da bivam vidljiv. I tada je valjda, da, tada me je, to je bilo, šta je bilo prvo, to je da li kokoška ili jaje, ali nije ni bitno. Znači, imao sam tu, kad su Studio Marketing Delo otvaralo u Beogradu,
Studio Marketing delo je tada bila apsolutno vodeća slovenačka agencija, tu su, oni su razbijali, oni su kompletno promenili pristup reklamnom tržištu, zato što su uveli nove metode rada, psihologiju, tu je bio Jernej Repovš koji je bio direktor, koji je bio ovaj, psiholog, tu su bili fantastična ekipa. I on to su one za starije gledalce klasične reklame tipa Fruktal, Mura, Paloma, za Jugo je isto tako, za Zastavu Stojani su bili isto, baš toper, znači nešto što smo mi gledali odavde onako sa nevjerovatnim divljenjem. I kad su oni rešili da otvore predstavništvo u Beogradu, oni su uzeli Sakana, koji je već tada imao ime u borbi, on radio sa svojom ekipom. Mi smo se znali samo na zdravo. Ovaj, tada je bilo tu i Spektra, tu je mene taj Dejan Đurković čuje, Spektru je kasnije preuzeo Miša Beko, pa je to kasnije Beba Popović vodio. Dejan Đurković je bio producent, mene on zvao da dođem tu, međutim, meni je to bilo malo nekako sumnjivo. I ovaj, oni kad su 87. godine su pravili tu Studio Marketing Delo Beograd, Jure Apih Meta Dobnikar, koji su bili glavni urednici ovoga medija marketinga, su predložili ovom Repovšu da zovu mene, da ja počnem tu da radim, zato što sam bio dečko koje obećao, koje je pisao na toj stvari, i tako smo Sakan i ja počeli da radimo zajedno 86. ili 87. Nekako mi se čini da kad analiziram to unazad i nalazim gomilu tih nekih materijala i svega, da su Slovenci uvek umeli da ono, dobar proizvod koji naprave i onda ispakuju kako treba i iskomuniciraju i naprave od toga nešto više od samo dobrog proizvoda, što kasnije svi znamo da je brand, ali nekako mi se čini da su samo oni to stvarno umeli da urade, da je u ostalim slučajevima to bilo na nivou incidenta, da je tamo to nekako ušlo u privredu kao stvar koja je veoma važna, da nije samo stvar u tome da napraviš dobar usisivač, nego da to zaista bude nešto što je deo veće celine, deo neke veće priče, deo nečega što te uvuče i privuče da postaneš ne samo konzument, nego neko ko je na neki način fan toga svega, na neki način i emotivno involviran u odnos sa tim brendom. I kao Gorenje je jedna od takvih kompanija koja je nastala na tome. Naravno, nije jedina, u vreme bivše Jugoslavije je toga bilo, ali mi se nekako čini da je tamo toga bilo ipak malo više i da smo mi zapravo o tom pristupu i malo drugačijem uglu mogli mnogo da naučimo od njih, a da nekako nisu ljudi to toliko ovde želeli, osim izuzetaka. Šta je doneo rad konkretan, otvaranje cele priče u Beogradu? Prvo, zašto je uopšte otvoreno u Beogradu, onda kako je izgledalo raditi na tome? Pa Slovenija je uvek bila najrazvijeniji deo Jugoslavije, koje je najviše primao i tržišna ponašanja. Ovo je, ja govorim o tržišnom ponašanju, znači oni su uvek imali najtržišnije ponašanje od svih, i drugo, uvek su bili za korak ispred po pitanju orijentacije ka tržištu. Ja o tome govori. Znači, sad se mi žalimo kao naši sokovi, naši su naša voća, a oni pakuju sokove. Pa rođace, ko tebi brani da stvoriš brend? To je naš problem. Nije problem što su oni to radili. E sad, oni su to prvenstveno, ja mislim, oni su hteli da uzmu Sakana i taj deo ekipe oko njega, jer agencija Borba koju je Saki vodio, to je bila njima najveća konkurencija. Praktično su to, dali su dobre uslove i napravili su tu, nas je bilo koliko, 6-7 smo počeli taj Studio Marketing Delo, u Sava centru smo tamo bili, i to je za mene praktično, tad sam ušao stvarno u profesiju, zato što je rad kod klijenta, rad u mediju i tako dalje, nema veze sa radom u agenciji. Ja sam u stvari tada otkrio da je agencijski posao nešto što meni vrlo odgovara. Tako da je to bilo ta stvar, i strahovito sam puno naučio radeći sa njima. Tu su stvarno bili sjajni likovi, koji su Zlatko Jančić, Jani Bavčar, Miro Kline, Repovš i tako dalje. To su ljudi koji su stvarno
uneli novi know-how na tržište. Počeli su da koriste istraživanja, motivaciju potrošača, radili su sve te stvari, tu je bio fantastičan jedan kreativac, Jaka Judnić, koji je radio sve te najbolje filmove, i to je za mene bio stvarno ulazak u ozbiljan svet reklamnog biznisa. A kako je bilo raditi sa Saki? Pa, mi smo radili od 87. do, ja mislim, 2001. kad smo se razveli, ne znam tačno kada već to. I bilo je interesantno, on je definitivno osoba koja je najviše učinio za procvat ove profesije na ovoj regiji, zato što je bio fanatično uveren to što je radio, i bio je baš onako jedan misionar koji je otvarao ta vrata, uvodio neke nove stvari, i što je najviše radio na promociji profesije. Kad smo počeli, on je bio šef praktično, ja sam bio account direktor ili menadžer, ne znam šta mi je ta bila prva titula, a on je bio kreativni direktor, i tu je bilo raznoraznih stvari. Mi smo tu, pri kraju tog perioda našeg života smo bili često u sukobu, zato što ja nisam hteo da prihvatim da je jedino on kreativan, apsolutno, nekad se nisam slagao, a ti znaš sam kada kritikuješ kreativca, pogotovo neko koji možda i može nešto da uradi, to je osnov za to. I tako da smo pri kraju te prve te etape saradnje u studio marketing delu, bili u nekim, ja bih rekao, i čak i zategnuti nekim odnosima, gde sam ja krenuo, to je bilo recimo, ja sve su mi se godine pomenašao, da li to 88. 9. godine, kad sam ja krenuo da razmišljam da napravim svoju prvu agenciju, privatnu, zato što sam verovao da kreativnost je nešto drugo, da mogu da budem kreativan, i hteo sam jednostavno da neke stvari... Da se nešto i pitaš. Ne, ja sam se pitao u jednom segmentu, ali ne u onom segmentu koje je mene zadovoljavao, zato što sam smatrao da jednostavno nešto se može bolje raditi, i hteo sam jednostavno da dođem do prilike da ja uradim nešto po svome. Tako da u toj situaciji, ako ne možeš da promeniš svet, promeni kafanu. Sam hteo da promenim firmu, gde da idem, ne da za nekog radim, nego jer bitan element je bio i novac, jer ja sam smatrao da je novac nešto bitno da meni omogući nezavisnost, a nezavisnost je za mene sloboda. To znači da mogu da kažem da ne prihvatam sve pod moranje. Znači, to mi je generalno čitavog života, taj finansijski deo, omogućavao slobodu da budem to što jesam. Znači, da ne moram da radim te neke stvari koje ne bi radio. I onda sam krenuo da razmišljam u tom pravcu da napravim svoju agenciju. Tada je 89. valjda, 89. ne znam, donesen ovaj zakon što je Ante Marković doneo, da se mogu praviti privatne reklamne agencije. Do tada nisi mogao da imaš privatnu reklamnu agenciju, nego su bile trajne filmske zajednice, i onda su to oni radili preko toga, to su mogli da rade, međutim mi koji nismo filmadžije nismo mogli to da radimo, nego smo morali da radimo preko, ne znam, zadruga nekih i tako dalje. Ovo je bilo taj period da se to uradi. I sada je to došlo da se može, ja sam već krenuo u glavi da pakujem kako ću ja da krenem dalje sam, s koga ću da pozovem, kako ću, šta će ovo. U međuvremenu se dešavaju te stvari da sam, dok smo zajedno bili u tom studio marketing delu, ja sam se dosta angažao, bio je u festivalu u Portorožu, glavni, to je JFTK, Jugoslovenski festival tržišne komunikacije, da sam ja isto strahovito mnogo to naučio od stranaca, od ljudi koji su dolazili, naši koji su prezentare, radili
prezentacije slučaja, to nismo ranije znali kako, sad svako to može da vidi na YouTube-u ili na bilo koji način, tada nisi znao kako su, koje su faze, šta je strategija, šta je taktika, šta je kreativna strategija, šta je komunikacioni to, šta su sve te neke stvari koje su sastavni deo svega toga. I tamo sam učio, to je za mene bila škola, a istovremeno sam svake godine sam bio u tom nekom organizacionom odboru i radio pojedine segmente. E, onda sam jedne godine ja predložio da napravimo program, deo tog festivala koji bi se zvao Special Guest Star. Ja sam uvek bio dobar da budem nešto između nas ovde i mrskog sveta. Jer sam znao da ukradem znanja neka od mrskog sveta koje mogu da apliciram ovde, a mrskom svetu sam bio opet dovoljno prihvatljiv da ću ispuniti to što se dogovorimo i sličan način humora, razgovora, tako da sam imao tu neku beneficiju, to opet kažem, naknadno se sećam, naknadno shvatam šta mi je bila ta neka snaga i onda sam napravio program za jedan festival, tačno ne znam da li je to 7. ili 8. bio 88, verovatno pola ovih koji će slušati nisu bili ni u planu da se rode. Program se zvao Special Guest Stars. Ja sam smislio da pozovem tri najveće oglašivača tada i tri najveće svetske agencije da dođu da imaju svoje prezentacije tu. I to su ovi rekli, ok. I sad to Mission Impossible. Uvek sam volao Mission Impossible, što je imposibilije, to mi je draži. I znam da sam bio Olivetti, Benetton i ne znam ko je još bio od tih svetskih. Tad je Benetton razbijao, Olivetti isto tako bio i ne znam ko je još bio treći. A bio je, pozvao sam McCann, Ogilvy & Mather i Saatchi. I kako je došlo do tog Saatchi, ja sam zvao, da sam ja otišao sam telefonom, ne znam, nije ni bitno, znači ja kažem... Ali mail nije bio sigurno. Ne, sigurno ne, ali moguće da sam čak i otišao tamo na razgovor ili možda i nisam, i ja kažem, ok, ja sam taj i taj, mi pravimo festival, kad možete da dođete, to je bilo recimo negde maj, junija, festival je bio u novembru, ja kažem, pa sad u novembru, kaže, koje godine, preko sad godine, kaže, ne može. Ste vi ludi kao to, ja kažem dobro, ja ću biti u Londonu tada i ako mogu da sednemo, i on dal na sažaljenje ili ne znam kako, glavno uspeo sam da dovedem tu i tako je krenuo moj kontakt sa Saatchijem. I onda kad je pao Berlinski zid, ja u fazi državnog udara, odnosno pravljenja plana kako da se odvojim od Sakana i da krenem svoju agenciju koja će mu konačno pokazati kako se radi reklama i ovo ono. Pao Berlinski zid i meni zvoni telefon i taj jedan od likova koji sam ja upoznao iz Saatchija kaže, ej, kao, šta radite? Ako ništa, evo to, a kaže, vidi, pao je Berlinski zid, mi idemo na istok, jer si zainteresovan da napravimo nešto. Mislim, kako? Pa ne znam kako tebi, kako hoćeš, samo nama je bitno da imate Jugoslaviju, ti vidiš šta hoćeš, da li ti hoćeš da bude to 100% naše, 100% tvoje, da li je ovo, ba nije nam bitno, samo da to. I sada, znaš, ti gledaš ono, eto to Mičko zvao da te zeza, gledaš i ne veruješ i prvi impuls mi je bio, jes, sad ćemo ja pokazati, sad ćemo da vidimo. Međutim, tada sam dosta se družio sa zajedničkim prijateljem Sakana i mojim profesor Veljko Đurić i pričao sam tada s njim i o svojim konfliktima, zašto ne može, zašto nam ne ide dalje. I on kaže, vidi, ajde, nemoj da budeš glup. Ti si dobar u ovom, on je dobar u ovom, napravite zajedno. I jao, to ne dolazi odbira, sada kakvi, ne, sad ću mu ja pokazati. E, kaže, ajde, smiri se, ovo, ono, nakon razgovora ubedi on mene da bi bilo bolje da napravimo zajednički tu priču. Ubedi me on da je bolje da on bude broj jedan,
a ja broj dva, da on ima veći procenat akcija nego ja, neznatno, ali da je on većinski vlasnik, da sam ja manjinski, i ovaj, i tako, tako je Sači krenuo, sam ja rekao, Sakanu, vidi ovaj situacija, da to, ovo, to je njemu bio problematično da prihvati mene kao partnera jednako. Da, ne, jednako, ali opet uopšte kao partner, znači postoji još jedan pored Boga, zamenik Boga, onda smo se ovaj, tu dogovarali kakve ćemo imati titule, ja sam uvek morao da imam Vice u svojoj tituli i tako smo mi napravili Sači. I to se dešava u trenutku koji je za svet izuzetno interesantan, potentan za širenje, za ekspanziju, za gomilu nekih novih ono, ukusa začina koji dolaze s ovih naših prostora i sve to, a ovde se sprema potpuna katastrofa i raspad i sve. Ok, ne dešava se baš odmah, ali taman kad se sve postavi i slegne kako treba, kreće potpuni haos. A i dan danas ljudi koji su, da kažemo, pratili kako su se stvari dešavale ili se interesovali, pričaju o Sači kao nečemu što je bilo apsolutno izvan svog vremena, prostora i svega ostalog, ali u tom trenutku praviti agenciju koja je za tržište bivše Jugoslavije, pa onda i malo šire regiona i svega ostalog, u trenutku kada kreće potpuni haos, kako čovek to preživi? Kako firma to preživi? Pa vidi, opet splet okolnosti te vrlo brzo reši te filozofske dileme. Ah, kako ćemo? Ti imaš dve, da se umiješ ili da se ubiješ. Znači, to su dve opcije. I tako da se sve to strašno brzo dešavalo. Mi smo napravili Sači, napravili taj ugovor sa Sačijem, pojma nismo imali šta je. Mi smo otišli Sakanja na pregovore sa njima i imali smo ovaj, kako se zove, neku cifru za koju bismo im dali sve. Da li je ta cifra bila, recimo, 100.000 maraka? Ili tako neka za nas mega giga cifra koja je bila, da 100.000 maraka je bila cifra, gde bismo im i dali sve. Da stotku da nam oni daju, evo on 100% vlasti, ima sve. Jer to je bila za nas nedostižna cifra. I kad smo otišli tamo, to je bilo, znaš, oni su poslali chauffeur limuzin po nas, limuzinu sa vozačem, gde sam ja bio telefon. Telefon unutra, tada, to je bila, ajde da kažemo, to je bila 89. 90. godina. Ja rekao, mogu da se javim, mama, došao sam dobro, isto kola ti se javlja, nema veze. Ovaj, i kad smo krenuli razgovor, mislim, oni gledaju nas, ono, apsolutno smo i nebitni, oni samo hoće da imaju čekirano da su da imaju tačkicu na svoje mapi, imamo Jugoslaviju, super, idemo dalje. I ovaj, totalno nebitni, a mi došli onako prepanuti, seljaci su došli u hram, ovaj, ne znamo ni šta da se, Sakan još nije engleski znao baš, i sad nešto razgovaramo ovo, ono, i kažemo, pa eto, na primer, možda 100.000 maraka. Oni kažu, vidi, mi princip je kad pravimo neke nove stvari, pošto je njima Mary Quant, čuvena engleska modna ikona, dizajnerka koja je izmislila mini suknju, kad Sači braći, kad su pravili, Sači pozajmila 25.000 funti. I kaže, to je nama 25.000 funti, da mi je taj jedan limit koji mi možemo dati. Ako hoćete, ok, ako ne, onda vi budete 100% vlasnici. A 25.000 funti je tada bilo 75.000 maraka. I mi, čoveče, jao, 75.000 je 75.000 puta više nego što imaš. Ovaj, šta da radiš, kako, da li ja, kao, pa dobro, ali možda da date do stotke, kao, ne razmišljamo, nije ni bitno, totalno. Jao, čitavu noć smo se prevrtali i mi onda kažemo hrabro ne. I tako da smo ostali onda 100% vlasnici, a ovaj, oni su to propustili. E,
taj podrazumevao rad kroz jedan takav sistem. Danas kada pričamo o tome, u suštini biti deo nekog sistema ili imati neku otvorenu saradnju, kobrendiranje sa sistemom, podrazumeva da ti dobiješ neke stvari iz tog sistema, neke klijente za ta tržišta i tako dalje. Možda ne po automatizmu uvek, ali si preferred partner, recimo, na nekom novom tržištu na koji klijent dolazi, klijent koji je globalni ili regionalni. Šta je u tom trenutku značilo biti deo Sači Group? Pa vidi, to ti je, odjedno si postao blagosiljan. Odjedno si postao belac u zemlji crnaca. Odjedno si postao sve što nisi nikad bio. Znači, mi smo, kad smo ušli u taj sistem Sači, kao prvo, postali smo deo te porodice Sači, znači, porodice agencije, ne mislim njihove porodice, to su bili vanzemaljci, znači, to je kao sada da kažeš, ja igram u Interu, u Realu. Odjedno, ja igram u NBA. Ili NBA ista si postao, ne, NBA ima više brendova, ali ovo ti je radi, igraš u Realu. Čovjek je u Realu je i ti odmah sa svim Realosima si tu svoj. Druga stvar što je došlo, došlo je da smo mi fantastična neka nova znanja dobili od njih, jer oni su radili sjajne te stvari i dobili smo mogućnost da gledamo da te kampanje, da gledamo i da iz toga učimo. A treće što se apsolutno tada bilo fantastična stvar, to je da smo dobili te klijente. Jer oni su tada su bili daleko jači ugovore, tada se daleko više zarađivalo i tada si ti dobio klijenta po defaultu. Pogotovo što kad strani klijenti, čak i koji nisu Sačijevi, kad su dolazili ovde na ova tržišta, oni traže branded agenciju. Koju prepoznaje? Ne, branded, znači agencija koja ima brand, multinacional, odnosno brand koji je verifikovan u tim zemljama. Prema tome mi smo tu stvarno bili u apsolutnoj, apsolutnoj prednosti na sve ostale. A ko su bili ti prvi klijenti koji su došli? Prvi klijent Sačijev je bio Procter & Gamble i mi smo Procter & Gamble radili recimo 20 godina, 20 nešto godina, ja mislim. Bukvalno više, to je bilo od recimo 91. godine do 2010. 11. tako, znači baš dosta dugo smo radili. Procter & Gamble je globalni svetski klijent, znači ja sam to u knjizi pisao, to je stvarno čudnoj priči kako je Procter & Gamble na osnovu na jednom sastanku odlučio da dođe ovde, ne znam da možeš, kažem. Pa desilo se to, znači mi kad smo potpisali ugovor sa Sačijem, kad smo postali deo, onda su sada oni nas integrisali u svoje neke globalne aktivnosti kao New Kid on the Block. Evo nam, naši rođaci iz provincije su tu, imamo nove rođake. Imamo i kućne ljubimce. Imamo i kućne ljubimce. I ja sam tu uvek koristio priliku za neku mimikriju, da znao sam da smo nebitni, ali sam se trudio da budem šarmantan, interesantan i sa dobrim pričama, jer sam dobijao daleko više nego da sam krenuo u neku trgovinu. I onda sve može, kad si nebitan si, a si super, sve može. I mi smo imali fantastične beneficije da smo dobijali mnogo, mnogo toga za džabe. Nikakve fijeve nismo plaćali i tako dalje, upravo zbog tog jednog dobrog odnosa, ma pusti, oni su jadnici tamo i stup, ali su simpa. I jedan od prvih sastanaka je bio u Frankfurtu, gde je trebalo da se napravi, Procter & Gamble je imao u Frankfurtu evropsku centralu, Sačijev Worldwide account director je bio stacioniran u Nemačkoj, Nemac je bio i on je imao odlične odnose sa Proktorovim globalnim marketing direktorom, bio najveći kolekcionar između ostalog slika koje je žena od tog direktora radila. Normalno nema nikakve veze sa jedno sa drugim, je li tako? Naravno. I mi smo imali taj sastanak gde je prvi sastanak sa Proktorom, gde je trebalo da se između ostalih stvari i agencija, nova agencija, prezentira. I sada
to je jedno malo mesto pored Frankfurta koje se zove Grossgerau, mi smo otišli na taj sastanak i sad meni je to bio prvi put da prisustujem takvom sastanku. Meni su rekli pre toga spremi neku prezentaciju o zemlji, kao dolazimo iz Jugoslavije, neke interesantne fakte što bi za Proktor bile interesante po pitanju koje su reklame, daj nam koji su oglašivači, kako je medijska scena, daj neke reklame, ali da bude onako interesantno, pitko, pola sata, 40 minuta, na kraju sastanka pre pića, znači to mi je bio brief. Ja sad tu krenem neke svoju prezentaciju, tada nisu bili PowerPoint, nego smo imali ili slajdove, znači slajdovi su se radili tako da se tekst odnese u štampariju koja na filmu odštampa taj tekst, pa ga onda ti sa flomasterom bojiš ako treba da akcentuješ i onda to staviš u slajdoskop, to je aparat za slajdove, slajdovi su otprilike ovakvi, i onda se moraju duplo da okrenu naopako kako bi to išlo. Mislim, vrlo komplikovano. A bilo je onako za last minute te folije sa grafoskopom, gde ti onda te folije. I ja sam spremio za tu prezentaciju, onako rekao, aj sad moram da tu ih impresioniram, ipak je to Procter & Gamble. Ja spremim tu neku priču kad sam bio student, ja sam gledao, čitao primere, učio iz primera Procter & Gamble, a sada sam došao u situaciju da pričam za Procter & Gamble, my dreams came true, znači takav jedan fantastičan bullshit sa lepim spotovima, sa ovim nekim interesantnim faktima i ja mirno čekam do kraja, sad će biti kada ja onda dolazim na scenu. Međutim, moji snovi bejahu naglo prekinuti ulaskom tog nekog lika, kasnije se ispostavilo da je to European Executive Vice President u Procter & Gamble, koji je Švabo, Šešeljevih dimenzija, onako bahat, sav, ogromna ovlašćenja, svi ga se boje. I sada kako je on ušao, otvara vrata i kaže, I can smell the alcohol, somebody was drinking last night. Ne, a ovi su stvarno se pilo prethodne večer. Odjedno ta prijateljska atmosfera između Sačijevog tima i Proktora nestaje, svi odjednom ustaju. Gestapo. Dolaze, došao je taj bos, on ulazi, ajde odmah krećemo da vidimo, imam samo malo od 15 minuta. Šta imamo, pola sata imamo, šta ja znam, to da vidimo kako je agenda, ovo me ne interesuje, ovo me ne interesuje, ima li neki financial dispute preko 2 miliona, ne interesuje, ne, ono, ništa, daj samo hoću da čujem copy strategy za sledeću godinu, to me interesuje, to vi pripremite, a dok se to ne uradi, 3 minuta, 5 minuta, ova nova zemlja, ajde. I sad, kažem, čekaj, ja sam dobro razumio, ja imam ne 45 minuta, nego 5. Kaže, bolje stavi 3. Kako sad, ne možeš da prepakuješ slajdove, ne možeš da, šta da skratim, kako imam video da pustim, ne, to su VHS kasete, mislim. Šta da radim, ne mogu ništa. On kaže, kaman, ajde, nemam vremena. I sad ja izađem, a ovi ništa, ovi samo ozbiljna atmosfera. I sad ja krenem neko priča, kaže, Švabo, ajde, kaman. Ja dalje nastavim da pričam, on počne, hvata se za glavu ovako. Ja sledeću rečenicu, come to the point, ajde to. Ja vidim, ne znam šta da radim, zato što apsolutno nemaš ni icon, nisi, on je nadrnana neka budala i sad je to nešto što je baš onako, kaže, ko me đavo tero da dođem tu, bre, kakav bre Procter & Gamble, bolje da sam Fruktal radio, da su barem nice guys. I sad, ozbiljna atmosfera, Hoćeš li više, alo. I ja nešto ponovo, on kaže, kaži mi nešto što ne znam. A ja sam, kao da, u mojoj prezentaciji, kao da bude onako nešto interesantno, dodatno,
spremio nešto što sam kasnije saznao da se to zove quick and dirty research. Quick and dirty research je nešto što apsolutno nema nikakvu statističku relevantnost i radiš ga otprilike na uzorku koji ti odgovara i služi za zabavu praktično i za dobijanje nekih interesantnih, više kvalitativna neka priča. Ja pre nego što sam otišao, sam uradio te istraživanje, to quick and dirty, koje je imalo 5-6-7 pitanja, na uzorku od 10 majaka ili majki. Šta misle o Pampers pelenima? Gde je otprilike njih 6 hoće da čulo je za Pampers pelene, 7 ili 8 je čulo za Pampers pelene, od tih koji su čuli, 6 smatra da su najbolje pelene na svetu, od tih 6 koji su čuli, svih 6 hoće da kupi, bili spremni da daju premium price, jedna, bio je 6,5, pošto jedna je možda hoće, možda neće. 65%. I ja sam sve tu zaokružio u procente, nisam rekao koju, ja kažem, ovo niste znali. I sad ovo, 80% smatra da su Pampers pelene najbolje pelene, je čulo. 60% smatra da su najbolji, spremni su da daju premium cenu, da plate premium cenu. I odjedno počne da gleda, kaže, šta je to? Čekaj, koliko je sad? I kaže, otkaži moje sledeće sastanke za 2 sata. I na tom sastanku, na bazi tog istraživanja na uzorku vrlo reprezentativno 10 majki, Procter & Gamble je odlučio da dođe u Jugoslaviju i da uradi test tržišta. Dali su po $200,000 tada, što je ogromna suma, da rade test da li je išla Srbija i Hrvatska. To su bila 2 testa i tako je to. Tako je Procter & Gamble ušao u Jugoslaviju. I ono što je uvek zanimljivo sa tim velikim sistemima je što tu postoji cijela paleta brendova i gomila proizvoda i to nije nešto gde ti možeš da budeš fokusiran na jedan. Ok, obično kada dolaze na tržište dođu sa manjom gamom ili jednim proizvodom ili nekoliko proizvoda, ali kasnije kada ih imaš kao klijente, to podrazumeva ozbiljnu količinu rada, veliku količinu proizvoda, veliku količinu ljudi iz njihovih timova sa kojima radiš. I ok, kada si mala ili jedno od najmanjih tržišta na kojima rade, nema tu toliko mnogo neke slobode, mnogo toga ti dobijaš kao inpute sa njihove strane i gotove materijale koje lokalizuješ i slično, ali sigurno da postoji nešto u radu sa takvim klijentom što je zaista vredno. Ako ništa drugo, onda to je iskustvo učenja koje dobiješ i rada sa tim, naravno. Jer od nečega mora da se isplate plate svakog meseca. Kako je to izgledalo, dakle, 20 godina ste radili? Šta se menjalo kroz tih 20 sve. Godina? U početku je bilo, mi smo bili export market. Znači, to export market jeste da oni nemaju lokalnu tu priču, nego preko izvoznih tržišta rade sa određenim distributerima, nešto se to dogovori, to je jedan sasvim način. U početku sam ja bio sve. I copy, i kreativni direktor, i producent, i account, i planner, i medija. Znači, Procter & Gamble je revolucionisao, između ostalog, ali to je najjača priča, media buying tržište, medijsko tržište u svim prostorima bivše Jugoslavije. Mi smo bili i u Bugarskoj, i tamo je to radio, i znači kompletno ta priča. Zašto su oni ušli kao tsunami, sa sasvim drugčijom jednom politikom, pravilima, metodom rada, kako se radi sa medijima. I to je, recimo, bilo ogromno znanje. Ja se sećam da ništa nismo znali o tome. Ja sam sticajem okolnosti prvi ovde koji je radio te bartere. Po njihovim nalozima, tu sam učio kako se to radi. Strašno su se bavili time da se uvedu podaci o gledanosti kako bi mogli na osnovu toga, a tek njihovi pregovori sa televizijama, to je poseban univerzitet. I ceo taj moment da u tom trenutku, da kažem, tržište oglašavanja funkcioniše na nivou prednevnika, poslednevnika, pred neke udarne termine, ali retko šta zapravo znaš o svemu tome
vrlo malo podataka postoji, vrlo retko se otvorena priča i imaš vrlo ograničen broj medija, nemaš 80 televizija, nego imaš 2,5 u Beogradu, 3, pa posle još po neku. To je negde prilika da tržište sazri, da nauči nešto. Motivisano novcem, nemotivisano sad ne znam kakvim drugim ispravnim motivima, nego prosto činjenica, ako hoćete taj novac, morate da radite na ovaj način. A to je onda na kraju dobro za sve. Kako su uopšte reagovali i televizije i štampani mediji, svi koji su bili uključeni u taj neki medija mix, kada neko očekuje od njih nešto što do tada niko nije očekivao od njih, niko nije tražio? Pa vidi, to je bila revolucija, dolazak tih, mi smo tada, znači prvi je došao Procter & Gamble, kasnije Master Foods Mars, pa su onda dolazili svi ostali veliki klijenti koji su apsolutno promenili sve kako se radilo. Dobra stvar je što ti dolazi sa lovom i to sa puno para. I onda deviza. Dolaziš sa puno para, dolaziš kao veliki kupac i to je nešto što je izmamljivalo osmehe kod svih kod koje je ta lova dolazila, od agencija do medija. I onda sa puno love se mogu raditi i velike promene. Ako su, dobre stvari su isto tako što su ti svi veliki oglašivači izuzetno etičke kompanije koje su, bez obzira što ljudi misli, ne, imaju strahovito jake te moralne principe gde se pokušava na njihov način da bude win-win situacija. I to je nešto što ih rukovodi. Na kraju su svi dobro prošli koji su radili sa njima. To je taj jedan fair pristup baziran na američkim nekim poslovnim principima koje je sasvim drugačije od recimo nemačkih principa ili ne daj Bože ruskih principa koji su, ne dao ti Bog da imaš neke te stvari, da osetiš svoje kože. Znači, oni su dolazili ovde sa svojim pravilima, koje su bila nekada i vrlo čudna. Ja se sećam tih godina, to je bilo već, znam da je bio već rat, da smo mi već napravili i u Bugarskoj i Hrvatskoj agenciji, znači to je recimo 92. treća godina, treća, četvrta godina, Master Foods Mars je odlučio da imao dobar uspeh u Rusiji, prvi je tamo krenuo i sad kaže, hoće i ova tržišta, opet na nekom tom sastanku i kaže, ajde da radimo eksperimentalno po 2 miliona dolara za svako tržište. Budžet medijski. Tad su recimo bili ukupni budžeti ispod 10 miliona maraka. Oni su došli za 2 miliona dolara. I to je bilo lepa stvar da se... Može svašta. Da trošiš. Ja se sećam tu dve stvari. Jedno je da, na primjer, u Hrvatskoj, oni su došli u Hrvatsku i ja nisam mogao da uđem na hrvatsku televiziju sa srpskim pasošem, zato što je tada bio rat. Znači, rat između Srbije, odnosno Jugoslavije i Hrvatske. I onda sam se sa tim ljudima sa televizije viđao po esplanadi tamo, gde sam odsedao i mi smo sve te stvari dogovarali. A mogao sam uopšte da sa njima razgovaram tako što smo mi jedini iz ovih krajeva, kad je krenuo rat, bili smo im dužni 150.000 za tu Proktorovu kampanju dolara. I onda smo to se trudili i preko Bosne smo im nekako platili. Svi ostali su zaboravili taj dug, rat je, brate, to zaboravi i tako dalje. Mi smo tako, da smo, kad smo došli tamo, nikakve probleme nismo imali, osim tih političkih, da ne mogu da uđem tamo da pregovaram. I onda smo pregovarali to, dogovarali se oko tih svih uslova i kad je trebalo da se potpiše ugovor, tad je bio direktor HRT-a Anton Vrdoljak, koji je bio dosta poznat filmski režiser, nacoš i onako baš je bio uz Tuđmana dosta blizak. I kad je video da će treba da se potpiše ugovor 2 miliona, što je bio apsolutno najveći ugovor u istoriji, istoriji povijesti hrvatske televizije, on je insistirao da se taj ugovor potpiše na televiziji javno. Ja sam shvatio da to može skupo da me košta da ovde dođem sa
tamo, tako da sam ja odbio to, ovaj, rekao moram da, da tetke odnesem lek i nisam to uradio. S druge strane, recimo, sećam se, u Bugarskoj smo imali isto to da taj ogroman problem, oni su imali jednu i po televiziju nacionalnu, a taj drugo pola je imalo program od recimo od 12 do 10 uveče. I oni su, Mars je tu imao i Pedigree, Pali, i Viskas, i Bounty, i Twix, sve njihove brendove, i mi nismo mogli da, da potrošimo te pare. I to je bilo guraj svuda, znači taj bugarski program je imao između ostalog, između Marsovih reklama, je bilo, mogli ste da vidite par tih nekih stvari. Užasan pritisak i ja sav srećan, ne mogu, znači ostalo je, svima je bilo dobro, svi su dobro zaradili, ostalo recimo neki pola miliona dolara i ja sav srećan ovome, country manager, kažem, je super, napravili smo fenomenalne poslove, imali, to je sve smo pokrili. Kaže, šta je ovo? Pa kao, to je savings. Kaže, si ti luda? Ja moram da napravim report na taj savings. Moram onda da ja, to će se, to moram skroz do Amerike da ovaj, objašnjam zašto nije potrošio, troši, ali nemamo gde, troši. I onda smo imali skandal kad je došao neki novi medija direktor za Mars, koji je došao i gledao je ovaj, potrošnju. Jesmo mi imali valjda neko usmanjenje 50.000 GRP-a po ovaj brendu. Tako da je bilo to katastrofa, ali o to su već neke druge priče. I hajde da se pričamo o pola miliona i Bugarima, završimo ovu epizodu, ali to nije naravno cela priča. Ostatak priče ćemo u narednoj epizodi nastaviti da odradimo i ovih ostalih 30 godina. Ivane, hvala ti puno. Hvala vama što ste nas gledali i služili, kao i do sad sve komentare, pitanja. Jel mogu ja amandman jedan? Izvoli. Ovo nije završena priča sa tih pola miliona. Ima dobro. Posledica. Posledica je? A posledica jeste da se taj novi predsednik u ovome Marsu napisao za ovaj central u London, kakve su vam ovo budale koje rade tamo u Bugarskoj, šta oni troše, ovo ono, i zahtevao je pič. I pitch je jedna od gadnih stvari, pogotovo kada si ti, kada je to već tvoj klijent. I onda je pozvao, ovaj, tada smo bili Rumunija i mi smo kontrolisali čitav Balkan, a počeo je tek da ulazi Grey. I onda je bio pitch između nas i Greja. I sad je to bio negde u Austriji, bio tamo gde su njihove te centrale bile. Na neutralnoj teritoriji. Na neutralnoj teritoriji. I sada dolazimo taj Rumun, Radu Florescu, koji je prijatelj moj, isto preduzetnik, on je Amerikanac koji je rumunskih porekla, onda je tamo krenuo. I obojica smo duduci za medije. Znači to su bile, to je period 94. godine, nema ništa, znači nikakvo to, ni podaci, niti bilo šta. I dolaze ekipa iz Greja, Grey Suits, znači sve sa odelima kravatama, njih pet su bili na sastavu pre nas. I sada ovaj naš jedan lik iz Marsa s kojim smo bili prijatelj, jedan Poljak koji je bio medija direktor za čitavu istočnu Evropu, ali glavni mu je posao bio jer je kupovao krompir iz Ukrajine pa prodavao u Poljskoj, a onda je odande uvlačio nešto drugo. Znači to mu je bio grad gde smo, mi smo mu određivali posao. Idealan klijent, ne pita ništa, mi mu dajemo sve izvešte. I sad on kaže, izlazi onako, bio je sasmešan, kaže, they were very good, I'm sorry, they were very good. I sad mi ne znamo šta ćemo, mi napravili neku prezentaciju, a oni izlaze, to je opet obate bez PowerPointa, dolaze sa štampanim velikim nekim grafikonima, jedan nosi 10, drugi još 10, treći još 10, sve neki podaci, ti nemaš nikakve podatke, mi imamo samo popuste koliko smo im ispregovarali. Imamo prezentaciju koja priča o nekim desetim stvarima. I šta da radimo, nas dvojica, patuljaka protiv njih. I ulazimo sada ovaj, na tu prezentaciju. Ova ekipa iz Marsa čeka, kaže, ok, ajde da vidimo šta ste nam vi. Ovi su bili, kaže, stvarno su dali sve podatke i tako dalje i odlični su bili. I ja izlazim, ne znam šta mi bi, ja uzimam ono našu prezentaciju i kažem,
ovako uzmem i pocepam. Kažem, podaci, grafikoni i mi imamo, nećemo vam to davati, ovi su vam rekli, isto imamo. Međutim, mi vam dajemo nešto drugo, a to je commitment i garanciju da ćete dobiti to što smo dogovorili. I dobili smo. Improvizacija majka. Majka. Ivane, hvala. Hvala. Hvala vam što ste nas slušali i gledali. Vidimo se ponovo naredne nedelje u nastavku ove priče.